na veliko zadovoljstvo ove čas u Podgorici, u glavnom gradu, ko drugi nego naš prijatelj Aca Pejović. Aca, dobroveče, kako si, što radiš? Dobroveče, Božu moj dobri, dobar, evo stigo malo da se družimo večeras. Aco, koji je tvoj tajni recept punjena? Evo, bukvalno si prije 7 dana, da kažemo, pjevao u Podgorici, opet večeras, jutra Kotor, sve je puno, znam i u Kotoru. Pa što je to, Aco, zbog čega te toliko crnogorska publika voli? Pa vjerojatno da postoji obostrana ljubav između i njih i prema meni i mene prema publici. Pa vjerojatno im je dobro na nastupima i ono, ja se trudim i dajem sebe da na tim svirkama da to bude dobro i da ljudi odu zadovoljni kući, što je najbitnije u ostalom. Linvi su dovoljno do savršenstva. Ja sam mislio da li je Photoshop, Aco. Ja došao odmah brže bolje da provjerim. Pališ li me to? Ne, ne, Aco, stvarno, to ti svi... Aco, to ti svi kažu. Kako? Objasni nam. Pa malo sam poveo računa i bavio sam se malo sobom i radio neke detokse i to je to. Aco, ti ne pretjeruješ, da kažemo, u Photoshopu, kao tvoje koleginice. Kad se photoshopiraju, pa ih fanovi ne prepoznaju. Što misliš o tome? Ne bavim se time, stvarno. Ništa, ti ne koristiš Photoshop, jel tako? Ne. Kad smo već kod koleginica, priča se i o duetu sa Eminom Jahović. Kakva se pjesma tu očekuje? Pa pjesma je sjajna. Mislim, meni se lično jako dopada. Ona bi trebala da izađe negde 15. 16. Idućeg mjeseca. S tim što treba da se radi spot. E sad, gde, šta, kako, ima nekih milijon naznaka, sve zavisi od scenarija, gde će se ići. Bilo je pomena da se radi u Crnoj Gori, tako da vidjet ćemo o tom potom, ali vrlo brzo. Emina je imala sve duete sa odličnim izvođačima, moraš se složiti. Sa Merlinom. Slažem se i nama svima je sigurno imponuo da sa takvom damom radimo duete. Emina je jedan prodivan čovjek, pa sve onda ostalo. Ne da ukraden izdala knjigu, Aco, Zora je svanila, svi nešto izdaju, ili knjige, ili filmove. Neko izdaje prijatelje, neko izdaje braću, neko kumove. Da li je tebe neko izdao, Aco? Nije, mene prijatelji paze i čuvaju i tako. Hoću da ti postavim jedno tabloidno pitanje, moram tebe, ne da je rekla da će se u knjizi Zora je svanila mnoge kolege uplašiti, pa da li se ti plašiš? Nemam razloga, zašto? Ti nisi taj. Pa nisam, nemam razloga da se plašim, a ne znam, nisam ni znao da izdala knjigu, tako da... Jeste. I Aco, nova godina nam se bliži, gdje si? Gdje ćemo se? Za novu godinu sam na sajmu u Beogradu, to će biti onako sjajna stvar, zato što to nikad nije rađeno i nova godina, i napravit ćemo jednu priču da hala izgleda kao jedan veliki, veliki hotel, gde će onako biti baš sve u fulu s crvenim tepićima i sve ono onako. Tako da, sajam u Beogradu, 31. prvog sam u Petrovcu. Tu smo. Tako je. Tu smo. I to je to, sad drugi, treći, to sad već. I šta ćeš ove godine na kraju, poslednje pitanje, poželjeti od Deda Mraza? A ništa od Deda Mraza, ja samo od Gospoda Boga zdravlja tražim za moju porodicu i mene i moje prijatelje i naravno za sve ljude dobre. Tako da samo zdravlja, sve ostalo ćemo napraviti. Zaradit ćemo, kupit ćemo, sem zdravlja, tako da to je najpreče. I slažem se sa tobom, hvala puno. Hvala tebi. Da ću moći